E, moj džime, pa šta to napravi sebe jebote, pa sad si peder živi, e. Kakva ti je to plava kosa tu, mislim, ne mogu vjerovat, šta? Samo što je čuo da će bit na televiziji, daj gle šta je napravio. Gledaj, je to muško, gledaj pogled frizuru. Pa jeve ti vraga, pa ja jednostavno ne znam šta da radim s njim. Kuš na sve pedere po Zagrebu povukao za nama, e, pa daj budi normalno, daj se muški obuci, e. Hej, jeva te. Mala što se bockaš preko Facebooka. Mala što se kockaš, izbiće ti foka. Ne, to nisam bila ja s mojega kompjutera. Ne, to nisam bila ja, neko vam ga utjera. Mala što se pipkaš preko Facebooka. Mala što se štipkaš preko Facebooka. Možda sam to bila ja, slučajno sam stisnula. Možda sam to bila ja, malo sam pokisnula. Karambita karama, karambita karama, karambita kara ću te ja. E, neću te ja karat, a nisam lud čovječe, daj pederu ja. Pa dobro, nema ja ništa protiv pedera, a sad baš nije fora da ja, da ja budem predstavnik pedera. Znači, da tebe ja vozim u kolicima po Zagrebu i da si navlačim pedere okolo. Moj džime, džime, daj, ofarbaj si sutra tu kosu i ovu maramu makni. Jebate, brak. Ljuti me, a bit će zvijezda, pa lepo zgleda, ljepši od mene, nema šta. Dobro, imam ja i godina, on nema baš tako puno godina. On je mladić. Okej. Okay. Ajde, džime, nadamo se da buš se sredio. Ajde, nemoj ljutiti tu mlade rokere, dečke, one pune elana za svirku i td. Pa ti sad to tak zgledaš ko pičkica jebote, vrat. Ajde, sutra kad te vidim da imaš ofarbanu kosu. Ajde. Bok.